opet sam dobila malu hranu. A meni odgovara srednja Milka. Pogledajte kakvu veliku čokoladu ja imam, devojke. A Emma opet ima najmanju porciju. Pa šta, ali je veoma zgodno jesti. Spremit ću svoju mrvu u mini kuhinji. Uzet ću šerpu i uključiti šporet. Wow! Sara, daj meni da vidim. Naravno, izvoli. O, kako slatko. Sad ću istopiti čokoladu. Treba je stalno mešati lopaticom. Onda da dati mleko. I skuvati lep kakao. Oh, kakav miris. A vreme je da probam svoje remek-delo. Jedva čekam. Mali prst gore. Tako to rade u visokom društvu. Ukusno, ali veoma malo. Ha, gledaj, mu tako je važna. Jel tako? Hajde da vidimo kako ćete vi jesti svoje čokolade. Slobodno. Toliko obožavam čokoladu da sam spremna da jedem za doručak, ručak i večeru. Neverovatno. Britney, gde su ti maniri? Jao, izvinite, zanela sam se. Sara, sa ti? Hej, već si pojela svoju čokoladu? Dođi ovamo, slatka moja. Otvaram. Sad ću napraviti od ovoga slatku čokoladnu kuću. Ali prvo treba saznati veličinu uz pomoć merne trake. Sve jasno, sad mi treba testera. Nemojte se plašiti, znam šta radim. Krov je spreman, a zidovi također. Super! Oduvek sam htjela da imam čokoladnu kuću. Oho, to je baš dobro. Da, da, konačno mogu probati. Jedva čekam. O, da, perfekto. Ej, u čemu je stvar? Ko vam je dozvolio da dirate moju kuću? Ej, vi, sklonite se odavde. Oro, to volim. Pogledajte kakav kolač je Sara dobila. Baš smješno. To je tužno, a ne smješno. O, da, konačno mi se posrećilo. Sara, tvoj kolač je zaista smješan. Dobro, ne ljuti se. Možeš ga prva pojesti. U redu, nadam se da ću pronaći ovaj Oreo u svom mleku. Ups, uzalud sam to uradila. Kako ga sad izvaditi? Eto, sva ruka mi je u mleku. Morat ću popiti mleko da bih našla kolač. O, ne! Tako si smješna, a joj! Pa vidi, evo tvoj kolača. Super, tako sam ga htjela pojesti. Hvala, Britney. Baš je lep. Britney, sad je tvoj red. Odlično. Kakav miris. Ideja, i ja ću baciti svoj kolač u mlijeko, ali promešat ću ga slamkom da bi ispao koktel. Prelepo. Oduševljena sam. Ups, primi se još. Emma, sad ti. Aliluja, napokon ću se najesti. Wow, kakav težak kolač. Neće ući u čašu. Šta da radim? O, smislila sam. Potrebno je smanjiti kolač da bi ga umočila u mleko. Sad ću uraditi to. Odlično mi ide. Obožavam ovo punjenje. Dakle, gotovo. Okay. Sad je Oreo savršene veličine za moju čašu. Jedva čekam da okusim taj omekšani kolač natopljeni vrućim mlijekom. Oduševljena sam. Super, Emma, svaka čast. A stanite, to još nije sve. Ostalo mi je mlijeko. Sad ima ukus kolača. Odlično, sad sam sita. Samo 4 cm rezanaca. Prokletstvo. I ja sam očekivala nešto veće. Wow, ja sam potpuno oduševljena. Oho, koliko si dobila? Da, da, blago meni. Sara, počinješ? Da ne bih ti sprljala ruke, koristit ću štapiće. Divno. Sad ja da. Nezgodno mi je jesti štapićima. Bolje jesti nudle jedna po jednu. Gledajte. Odlično mi ide. Probudi nas kad završiš. Devojke, završila sam. Šta je? Završila sam. Konačno, na mene red. Joj, to je čudno.
Nemate vi pojma? Tako je, jesti mnogo zgodnije. Štapiće su igle za pletenje, a rezanci su konci. Oho, vidi. Britney isplela šal od rezanaca. Kako izgleda? Neverovatno. Da, moderno i ukusno. Obožavam kornfleks sa mlekom. Ova izgleda baš slatko. A ja sam dobila srednje pakovanje. To, blago meni, dobila sam najveću porciju. Joj, moje pakovanje je tako malo. Da li ima nešto unutra? Super, kako slatko. Što? Nema više? Pa dobro, barem mi je mleko ostalo. Jedna kap. Jo, šta se smijete? Jedite već. Da, ja volim kornfleks. Divno. Blago tebi. I meni se jede još. A sada mleko. A sad ću probati sve zajedno. Gledajte. Ti nisi normalna. Tako sam navikla i tako je zaista ukusnije. Možeš početi, Ema. Čekajte, treba uzeti čudinju. Nisam znala da smo mogli tako. Što da ne? Joj, kakvo teško pakovanje. Sipat ću kornfleks u činiju i dodati mleko. Ojoj, kako je veliko. I teško. Puh, da, uradila sam to. A sada mogu probati. Neverovatno. To je jako ukusno. Super. Bravo, svaka čast. Papa. What? Jane će sada nacrtati tortu iz svojeg snova. Gledajte pažljivo. Jaja su moje. Ha, hvala, šefe. Op, op, upsa. Razbilo se. Ali dobro je što učiniju. Sve suvišno ću skloniti. Fuj, jaja je tako ligavo. Odvratno. Ostavit ću ljudsko ovde. Nema veze. Onuko, pa kako to? Daj da ti pomognem. Eto, ovakav lifehack znam. Koristi ga. O, šećer. Sad ću dodati malo. Baka ne gleda? Ma kakvi malo? Treba puno šećera. Dosta. A sad treba dodati mleko. Kako se otvara? Nešto neće. Pa šta je to? Otvaraj se. Sve se prosulo. Sva sam mokra. Jao, kako si smotana. Jao, nema više mleka. U stvari, kapljica je ostala. Mislim da će tog biti dovoljno. Testo ne treba biti žitko. I dodat ću brašno. To je važno. A joj, sad ću da kinem. Ups, sla sam u brašno sad. Ej, jao, bako, ne brini, to će se oprati. A zašto vižeš? Vidi, sla sam se obrisala. Nema ništa na meni. Dobro, nastavljamo. Sipam brašno, što više, i mešam. Potrebno je vrlo dobro promešati, tako baka kaže. Mada, ne treba mi ova mutilica. A vidi kako se to radi. To uopšte nije teško. Ma, nemate vi pojma. Najbolje je koristiti ovaj aparat koji će sve učiniti za vas. Testo je spremno, treba probati. Okay. Jao, odlično. Treba dodati kakao. Da bi testo bilo čokoladno. Gotovo. Sada sipam to sve u okrugli kalup. I stavljam u rernu. Tako je. Super, bako. O, a ja jedem Oreo. Obožavam ih. Tačno, koristit ću Oreo za donje svoje torte. Tako je. A gore ću sipati obojeno testo. Sipat ću sve haotično, da bi spala lepa šara. To je to. Ostalo je speći to. Konačno su diletanti završili sa tortama. Sad mogu mirno nastaviti da sastavljam svoju tortu. Moje testo je već spremno. Obojila sam ga u boje duge. A Jane će biti oduševljena. Sada sipam to sve u okrugle kalupe. I stavljam u rernu. Ne smem zaboraviti ni na jedan kalup. Odlično. Sve ide kako treba. Svaka mi čast. Završila sam. A moja torta je spremna. Izvadit ću je. Yes! Kakav miris. Okrećem i stavljam okrugli kalup na vrh. Sad ćete vidjeti pravu lepotu i magiju. Sipam sirup od jagoda u kalup i onda šarene konfete.
Zatim stavljam princezu na vrh tortice. Jel vas to podseća na nešto? Jeli? Tako je. Halina. Hej. Okay. Jo, ja već moram izvaditi kore. Stavljam rukavice. Tako je. Koristit ću tečni manšmelu. Mnogo je sladak i lep. Sva deca ga vole. Tako da će Jane biti oduševljena. Pogledajte kako lepo ispalo. Ovo je moja prva torta, a malo sam nervozna zbog toga. Napišite u komentarima kako vam se čini moja torta, a ja ću nastaviti da je ukrašavam. Zaletit ću čokoladice Kit Kat na svu površinu torte. Eto, završila sam. A šta je kod vas, šefe? O da, moje divne kore su spremne. Sad ću početi da sastavljam tortu. Gotovo. Sad je treba ukrasiti. Koristit ću šarene konfete. Treba umočiti svu tortu ove konfete. Izgleda prelepo. I ukus će biti ekstra, ne sumnjam. Poslednji dodir je ova duga. Još malo šlaga. I to je to. Završila sam. A može se probati. Prijatno. Wow, sve torte su mnogo lepe. Ova izgleda jako zanimljivo. Moja omiljena princeza. Šta treba učiniti? Podići kalup. Wow, to je prava lutka. Alina joj je prelepa. Mogu li probati? Ukusno. Hvala, bako. A ništa, dušo. Opa, je li to sestrina torta? Svaka čast. Sad ću joj probati. Savršeno. A šta je ovo? Ova torta izgleda nerealno. Probat ću je. O, da. Neverovatno. Ali kome dati pobedu? Ipak je torta šefa bila najbolja. Da, čestitam na pobedi. Odlična je torta. Šta, ozbiljno? Kako neočekivano. E, šalim se, znala sam da ću pobediti. Jane završava crtež. Hej, bako, ne spavaj. Završila je. Šta želiš ovog puta? Wow, to je kolač. A vidim da šef zna kako da ga spremi. Vivian je također spremna da krene, ali baka kao uvek nigde ne žuri. Hajde da počnemo. Između baki i šefa je neki sukob. Ko će biti bolji? Baka ili šef? Za koga navijete vi? Pišite u komentarima. Baka je već počela da mesi testo, ali šef sve radi mnogo brže, jer koristi mikser. Baka neće odustati. Hej, ovdje sam. Sad ću obojiti testo u crveno. Imaću najlepše kolače. Bitan je ukus. A moji kolači će biti najukusniji. Ne sumnjajte. Situacija se zagreva. Ko će završiti prvi? Preostalo im je dodati brašno, ali tu je samo jedno pakovanje. Sad ćete pocepati kesu i niko neće dobiti brašno. Možda Vivian treba brašno. A joj, odletelo je. Vivian, ponovo si u brašnu. Ako još dodamo mleko i ja, bit ćeš kao prava torta. Skoro sam završila. Ostalo mi je samo ispeći kore i to je to. I meni je ostalo sasvim malo. Šta, već pečete kore? A kod mene još ništa neispravno. Nema veze, ja ću koristiti kupovne kore. Sad ću dodati orahil tortu. Jane obožava kikiriki. Još ću dodati karamelu. Odlično se slaže sa kikirikijem. Želim da izmrvim kore ovako. A sad ću napraviti kolač u čaši. To je baš lako, ali mnogo ukusno. Bitno je pratiti pravi redosled. Šlag, orasi i karamela. Onda izmrvljena kora i to je to. I moje kore su spremne. I moje isto. Nemojte se svađati. Vadite ih dok nisu izgoreli. Baka je već isekla krug. A šef je već napravila odgovarajuću veličinu za kolač. Bako, trebalo bi da požuriš. Da, već dodajem punjenje. Sama sam ga napravila. I ukrasit ću sve jagodama. Ne, ja sam prva završila. Moj kolač će se više dopasti, Jane. Dodaću još kuglu sladoleda i čokoladne mrvice. Jao, za malo da zaboravim na čokoladni sirup. Obožavam ga. To je to. Wow, miri.
miriše mnogo lepo. Jedva čekam da probam. Prvo ću probati ovaj kolač u čaši. Sviđa mi se. Karamele i orasi, šta može biti bolje? Svaka čast, sestro. O, čiji je ovo kolač? Mislim da je to baka spremila. Da, tačno baka, super. Ovo je znači kolač šefa. Izgleda kao da je iz nekog skupog restorana. Savršeno. Šta da izaberem? Sestrin kolač mi se najviše dopao. Šta, ozbiljno? Wow, ne mogu da verujem. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću celo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jau, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jau, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sa svim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću umotati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek-delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Manšmelo od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko, sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Bebe se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je manšmelo sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi sushi. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama. Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko. Ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvije, lomi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični sushi Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno. Baka ne može da napravi ovi vaši sushi. Ne oblikuju se. Znam. Strpat ću punjenje u krastavac.
Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Awesome! Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo, mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moj. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3:1? Da li će stvarno to dati svoje unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će dodati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečni čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas! Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljam zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. I još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. Još i kolačima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam, mešam, mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jau, bako, žao mi, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću više. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikticu. Na rendaču je dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo s pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boja zdravlja. Sad treba to lepo servirati.
Dodat ću malo zelenila. Belissimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. Koja će biti nagrada? Jeste li spremni? Imate minut da nacrtite pare. I onda ćete ga dobiti. Vreme je krenulo. Već, onda idemo. Imam jednu ideju. Najlakše je precrtati pare. Dobro je što imam jednu novčanicu kod sebe. A čije lice da nacrtam? Naravno da svoje. Kakav lepotan. Možda mogu nekako drugačije da dobijem pare. Naprimjer, da ukradem ih. Ne, ne, ne možeš. Brzo se vrati na mjesto. U redu, nisam ih htjela. Ostalo vam je još par sekundi. Gotovo. Pokažite svoje crteže. Kako vam se sviđa moj rad? Iskreno, to ne valja. To je užasno. Izgleda da se ne razumeš umjetnost. A kakav je moj crtež? To je užasno. A jel vam se sviđa moj crtež? Dobro je, bar jedan lep crtež. Možeš uzeti svoju nagradu. Jao, koliko novca. Dovoljno da se podeliš sa nama. Sad sam veoma bogata. Imam dovoljno para za sve što poželite. Jeste li spremni za drugu rundu? Ovog puta će pobednik dobiti lubenicu. Ne običnu lubenicu, već ukusni sok od lubenice. To je baš cool. Tako je, zato počnite. Imate malo vremena. Stvarno? Onda moram da požurim. Imam jednu ideju kako da nacrtam savršen krug. Selotej će mi pomoći. Dakle, najteži deo je uzorak na lubenici. Tako je komplikovan, strašno. Ma daj, onako crtam najbolje ovdje. Sigurno ću uspjeti. Pitam se, ko će biti pobednik? Jao, skoro ste završili. Gotovo, vreme vam je isteklo. Onda ću promijeniti crtež. Kako vam se sviđa moj rad? Ne bih da to vredim, ali nije nešto. Nemaš sreće. Šta? To je uvredljivo, užas. A moj? Eto šta sam htio da vidim. Odlično, pobedila si. Super, znala sam da imam sve šanse za pobedu. Evo tvoje čaše sa najlepšim sokom. Super, baš sam ožednila. Prevarila si sve, onda mogu i ja tebe da prevarim. Sad ću da ga probam. Jao, gorim. Šta se desilo? Sok uopšte nije ljud, lep je. Zašto onda ljud? Sljedeći put nećeš biti tako bezobrazna. Imam iznenađenje za vas. Za najbolje crtež neko od vas će dobiti ovu mirisnu papriku. Verujte mi, vrlo je ukusna. Vreme je krenulo. Fuj. Ne smem da je dobijem. Paprika? Ako nacrtam neku mrlju, sigurno je neće dobiti. Ako mi se još i olovka polomi, onda definitivno neću pobediti. Ups, slomila se. A ja ću se potruditi. Daću sve od sebe. Ali šta to crtaš? To više nije važno. Vaše vreme će se uskoro završiti. A ja ću nacrtati Kit Kat. To nema nikakve veze sa paprikom. Znači da ću izgubiti. Nije loša ideja, ali moja je bolja. Baš si najvan. Moj plan je uspeo. Pa to je to. Nemate više vremena. Stvarno? Super, spremni smo. Vivian, mogla si se barem malo potruditi, to je užasno. Jao, kakva šteta. A šta vi imate? Cvet, ja volim sveće.
Zadatak je bio da nacrtate papriku. A šta je kod tebe? Paprika? Mnogo mi se sviđa. Ali čekajte. To uopšte nije paprika. To je KitKat. A Julia dobija KitKat. Kako se nisam sjećao toga. Uzmi svoju čokoladicu. Super, bit će vrlo ukusno. Jeste li spremni? Sigurno će vam se svidjeti. Čeka vas hamburger. Verujte mi, miriše prelepo. Ja već želim da ga dobijem. Pa krenite onda, šta čekate? Znači hamburger. Moći će da ga nacrtam, verovatno. Ne, to je užasno. Pokušat ću još jednom. Ma šta je to bre? Zašto ispade tako loše? Jao, Ethanov hamburger je baš lep. Moram da pobedim. Veoma sam gladan, tako da moram da osvojim taj hamburger. Dakle, crtanje je nauka. Što znači? Ne mogu da sedim na jednom mjestu. Razumem te. Ali to nije važno. Važno je da mi je hamburger ispao odličan. A šta ja da radim? I ja hoću da jedem. Imam ideju. Ako malo zagrizem, niko neće primetiti. Hamburger je stvarno dobar. Vreme je isteklo. Spremni smo. U redu, Itane, tvoj crtež je veoma slab. Ne valja. A jel vam se sviđa moj? Tvoj mi se sviđa. Pogledajte, moj više liči na istinu. Hamburger je zagrizen. Kako to misliš? Stvarno ga je neko zagrizao. Teško mi je reći to, ali ti pobeđuješ. Dakle, možeš uzeti svoj hamburger. Oho, pobeđila sam. Kako je ukusan. To nije fair. Da. Da li ste spremni za novu nagradu? 1, 2, 3, čeka vas kaktus. Pogledajte kako je lep. Vaše vreme je krenulo. Kaktus? Nemam ništa protiv kaktusa. Mogu ga staviti u sobu? Lep je. Zamišljam sebe sa kaktusom. Ne sviđa mi se. Neka bude šta bude. Slikaću kako znam. O, imam dobru ideju. Nacrtaću ribu. Ribu? Čudno. U redu, to je tvoja stvar. Ostalo vam je malo vremena. Završavajte polako. Pokažite mi šta je ispalo. Šta već? Pa dobro, gledajte. Kako vam se sviđa moje remek delo? Remek delo? To je neka mrlja. Užas. Kako cool. Nisam ni hteo ovaj kaktus. A ja sam nacrtala ribicu. Ribu? Daj mi crtež ovamo. Pošto si nacrtala ribu, onda ćeš jesti ribu. Šta? Ali neću. Sama si kriva. Moraš crtati po pravilama. Eto, to je super. Hvala puno, trudila sam se. Hvala tvoju nagradu. O ne, zašto sam se samo trudila? Sad sam sva u iglama. Hej, idemo. Jo, tačno, nešto sam se zamislio. Ovog puta vas čekaju ove ukusne krofne. Da li želite da ih dobijete? Onda požurite, vreme je krenulo. Krofne? Ja volim krofne. Dakle, ovaj put moram dati sve od sebe. Ali najbolje krofne će biti kod mene. Šta to radiš? Jao. To je neka mrlja, ne krofne. Kod mene mrlja? Jesi li uopšte vidjela svoj crtež? Jesam, baš mi dobro ide. I na kraju mogu dodati malo konfeta. Tako je mnogo lepše. Pogledajte sad kako mi je lep crtež. To je to, pokažite mi crteže, vaše vreme je isteklo. Kako vam se sviđaju moje krofne? Ne, uopšte mi se ne sviđa. Šteta. A šta ćete reći o mom crtežu? Šta je to, kao da je dete crtalo? Ostalo sam samo ja. Tvoj crtež mi se sviđa, ispalo je vrlo dobro. Izvoli, krofne su tvoje. Super. Ali moram da se podelim sa drugaricama. Pitam se, šta će biti ovaj put? Jel vam zanimljivo? Onda gledajte. Čeka vas. iPhone.
Ne mogu da verujem. Da, za najbolje crtež neko od vas će dobiti iPhone. Vreme je da počnete, gde mi je tajmer. Moram da proverim džepove. Ups, to nije to. Evo, našao sam. Vaše vreme je krenulo. Meni taman treba novi telefon. Moj stari jedva radi. Zato moram dati sve od sebe. Mogu ja to? iPhone će biti moj. Slikajte, trudite se. Da, ovako sigurno će biti moj. Već zamišljam kakve lepe slike ću da pravim sa novim telefonom. Biće super. Mislim da i meni ide dobro. Ne, kod ostalih je mnogo lepše. Ne može tako. Moram krenuti iz početka. Dobro nam ide. Ništa ne uspeva. Ma beži bre. Hej, možeš li malo da paziš? Za malo mi nisi upropastila crtež svojom olovkom. Sviđa mi se kako je ispalo. What? Jao, neću stići da završim. Nemate više vremena. Nadam se da će me moj iPhone spasiti. To radiš. Nadam se da niko neće primetiti moju malu prevaru. Ja sam primetio. Pokažite svoje crteže. Vidite, evo mog. To nije ono što sam očekivao. Drugi put će biti bolje. A ja mislim da je sad baš dobro. A kako vam se sviđa moj crtež? Jako sam se trudio. Zašto ti je onda tako ružna jabuka? Ne, ni to ne valja. A evo mog crteža. Ovo je super, sviđa mi se. Ne, to je laž, ovo nije pravi crtež. Dobiješ? Ne, onda ne dobiješ ništa. Zadržat ću taj iPhone za sebe, jel vam jasno? Moje. Ovaj put vas čeka, žele meda. Vreme je krenulo. Meda će biti moj. Nema šanse. Već sam počela da slikam. Kao i ja. Baš mi dobro ide, samo da znaš. Nisam ni ja loš u crtanju. Sviđa mi se. Opa, ja sam čak i bolji. Znam, imam ideju. To je za svaki slučaj da budem siguran. Šta mi je? Jo, pokvarila sam crtež. Ne brini, imaš još vremena. To moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Jo. Šta je bilo? Zašto me plašiš? Šta ti je? Nisam htjela. Gotovo, nemate više vremena da vidim šta imate. Gledajte, trudila sam se. Vidim, ali ne mogu da te nagradim za to. A jel vam se sviđa moj meda? Meda? Kao da ga je dete crtalo, ne valja. A da li moj crtež dobar? Da, odličan je. Šteta. Vivian dobije žele medu. Super. Jao, Riči. Jedi ga brže. Dok čuči, veoma je sladak. I ukusan. Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo. Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sačekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa, dobro. A šta je kod eme? O, dobila sam boje. Ha, pobedit ću te. E pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moje četkice sad u smeću. Ups. Baš ti hvala, Mari. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtaću prstima. Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila? Treba je naoštriti.
Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? A vreme ističe? Ostalo mi je manje od jednog minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću se brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Fuh, stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Nema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Mari. Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobeda je tvoje. Uzmi svoju lutku, Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime će ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne, ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne, ne, ne. Jao, izvinema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet, dobra ideja. Izmrvit ću krede u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Mari! Ne! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Mari! Kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobija dvojku, a Mari lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kako slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti. Eto ti hoćeš i ti da dobiješ. Ja izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole? Odlično, onda krenite. Okay. Sad ćemo da vidimo šta imam ovdje. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj, oštre. A, shvatila sam, ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. A džaba se trudiš, ja ću svakako pobediti. A dakle, treba razvaljati ovaj plastelin. Ali to je baš dugo, imam bolju ideju. What? Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Fuh, dobro je. O, taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskica za telefon. Stavit ću ovdje komada plastelina i razvaljati. A sada treba dodati detalja. Gotovo. Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to. Mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna. Pogledajte, jako sam se trudila. A ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho! Kao da je pravi. Nagrada sigurno ide mi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Mari? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje.
Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. Možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? O, to je flašica sa vodom i perle. Ema, treba da se osvežiš malo. Ej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro, dobro. Bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje, lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtaću prvo obris. Juj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba... žvaka, gde? O, evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvala balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično. Mari, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Ema? Dobra si. A šta je kod Mari? Eto, pogledajte. Pa, iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Ema je pobedila. Čestitam, možeš uzeti svoju lizalicu. Ha, najbolja sam. Kako je teška, izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Mari, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš. Gledanju. Peter, počinješ. U redu. Jo, dobija sam samo jedno zrno. To je tako tužno. Prestanite da se smete. Bolje pogledajte šta ste vi dobili. Imam malu kanticu kokica, ali nije loše. Izgleda cool. Ostalo si samo ti, Vivian. Jao, koliko kokica ovdje, cela gomila. Nikad toliko nisam videla. Prestanite da bulite u moje kokice i jedite svoje. Nažalost, uradit ćemo to vrlo brzo. Ali to me neće sprečiti da uživam u trenutku. Moram uživati u svakom trenutku. Šta to radiš, Peter? Pokazujem vam šta su dobri maniri. Znam da niste nikad čuli za njih. Zato gledajte i učite. Treba će mi viljuška i nož. Uz pomoć njih ću pažljivo iseći kokicu na nekoliko delova. Jao, kakav izuzetan ukus. Oduševljen sam. Možeš li malo požuriti? Gotovo, završio sam. Nije trebalo da me tako požurujete. Ups, izvinjavam se, to su gazovi. Gde su ti nestali maniri? Oj, ja nisam poput tebe. Ne trebaju mi ovi gluposti. Ješću svoje kokice kao normalan čovjek. Bože, kako je hrskav. Nedostaje samo dobar film. Joj, jesam li stvarno pojela sve? Tako brzo. Nisam ni primetila. Pa ostala mi je samo jedna kokica. Vreme i nju da pojedem. To je dobra prilika. Moram da iskoristim. Šta si uradio, Peter? To nije fair. To su moje kokice. Nisam mogla da odolim. Bio je tako blizu. Hajde, Vivian, sad ti. Tako ukusno. Blago meni. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Sklonite ruke sa moje hrane. Joj, ugrizla mi je prst. Kakav užas. Vidite kako je pocrveneo. Mislim da moramo da udružimo snage, inače nećemo dobiti kokice. Hajde da uzmemo usisivač i da priđemo najbliže što možemo. Uključuj, Mary, spreman sam. Odlično nam ide, Mary, svaka nam čas. Uskoro ćemo dobiti sve kokice. Kako mi se sviđa to. Volim da ispunjujem pakleni planovi. Ne razumijem, gdje mi da staju kokice? Peter, isključio si usisivač odmah. To nije fair. Ukrali ste mi kokice. Vivian, već me boli glava od tvojih prisaka. Uzmi svoje kokice. Dobro je, izbacili smo iz igre. Sad nas niko neće sprečiti. Moramo probati brzo. Super, to je veoma ukusno. Nismo se džabe trudili. Ovo puta ja ću prvo otvoriti tajnik. Jao, to je žvaka. Super, mnogo je volim.
Šta čekam? Odmah ću da je probam. Odmah nekoliko žvaka, cool. To će mi biti taman. Super, i malo si sreće. Baš tako. Ne žuri, Vivian, prvo moramo skinuti poklopce. Ja o to nisam očekivala. Ovdje imam baš mnogo žvaka. Ovo je kao slatki zid. Vidim da si oduševljena, ali još je rana da ih otvoreš. Izvinite, zaboravila sam da Dieter još nije pogledao svoju porciju, ali ispalo mi je super. Hajde da vidimo šta ja imam. Jao, kako je to sve stalo ispod poklopca. Ne mogu da verujem. Nemam reći. Sa svake strane izgleda predivno. Moram skloniti sve suvišno. Samo ću oduvati omote. Tako je, to je bilo lako. Hoću ja da probam. Skloni ruke, neću se deliti ni s takim. Bezobrazan si, naljutila sam se. Sedi čekam da dok ja ne pojedem žvake. Kako su metani, super. Neću nigde žuriti. Sad ću naduvati veliki balon. Hajde da vidimo da li ću uspjeti. Nemaš pojma. Nešto nije u redu s ovom žvakom. Ali smislila sam šta mogu raditi. Treba mi pumpa. Uspjeva, pogledajte. To je druga stvar. Moj plan radi. Kakav led balon. Stavit ću ga na štapić i sad čuvat ću za uspomene. Izgleda super, bravo. Hoću i ja takav balon. Ali znam da mi ga Vivian sigurno neće pokloniti. Znam šta da radim. Bitno je da ne omašim. O ne, šta mi je sa balonom? Zašto je pukao? Oprosti, Vivian, htjela sam se malo zabaviti. To nije smešno. Bolje bi ti bilo da jedeš svoju žvaku. Hvala što si me podsjetila. Tako je ukusna, ne mogu da se odvojem od nje. Sad ću i ja da naduvam balon. Ovo je tek početak. Biće bolje. Vidi, Vivian, kako to radi. Vrijeme je za osvetu. Mary, ništa nisam zaboravila. Balon za balon. Šta se desilo? Ne vidim ništa. Zašto mi je žvaka na licu? Mislim da ti ova boja baš lepo stoji. O ne, moja žvaka. Uništene. A sa njom i moje obrve. Kakav užas. Moram odmah da ih zalepim. Iskreno, nije nešto. Uspjela sam. Vratila sam svoje obrve. Peter, ti si na redu. Čekao sam taj trenutak. Ruke me same idu kod žvake, ne mogu to da kontrolišem. I što bih? Sve je to moje. Jao, imam toliko žvake da mi jedva staje usta. Jao, mislim da će se to loše završiti. Ne diraj me, Vivian, sve je pod kontrolom. Pogledaj kakav balon sam naduvao. Cool. Stani, Peter. Zaustavi se, molim te. Sad će pući. Bila si u pravu, Mary. To je bila prava eksplozija. Pomozite mi da ustanem. Zalepio sam se. Izgledaš kao pauk koji se zapetlja u mreži. Sad sam ja prvi. Jao, kolači sa mlekom, ali zašto imam tako malo? Ovdje je samo jedan kolačić. To mi se uopšte ne sviđa. Ja imam veću porciju. Super, drago mi je. Obožavam kolači sa mlekom. Ispada da je Mary dobila najveću porciju. Podigni poklopac. Ja ovdje 100 kolača i ogromna čaša mleka. Voleo bih da sam na tvojom mjestu, Mary. Ali morat ću da jedem ono što sam dobio. Umočit ću kolač u mleko. Siguran sam da će mi se svidjeti. Izgleda mnogo dobro. O da, to je super. Nisam razočaran. O ne, ispustio sam svoj jedini kolač. Možda ga još možeš dohvatiti. Mislim da neću uspjeti. Pa nekad si tako smotan, Peter. Šta to radiš? Popit ću mleko i onda ću doći do kolača. Sad imaš mlečni brkovi. Tako su ukusni, super. Peter, baš si smješan. Hvala na komplimentu, Vivian. Vreme je i vi da probate svoje kolače. O bože, koliko punjenja. Oduševljena sam. Sad ću dodati malo mleka. Joj, ja sam ispustila kolač u čašu. U stvari, možda to i nije loše. Pogledajte kako mi je postalo mleko. Sad liči na čokoladni koktel. Šta to radiš, Vivian? Pravim najlepše piće na svetu.
To je to. Sad to sve treba dobro promučkati. Jo, to je cool ideja, bravo. Hajde da vidimo šta sam napravila. Moram sipati koktel u čašu. Ova će biti taman. Izgleda vrlo čokoladno. Sviđa mi se. Dodat ću još slamčicu i kišobrančić. E, sad mogu da ga pijem. To je bolje nego što sam očekivala. Neverovatan ukus. Zavidim ti. Hvatila sam da mi sve ovo ne treba. Najbitnije je ukus. Želim da uživam u njemu. To je to. Sad su dimeri. Spremna sam, ali ne znam odakle da počnem. Imam toliko kolača. Probat ću ih prvo. Kako ukusno. Možemo li i mi da probamo? Nema šanse. Vi ste pojeli svoje. O ne, ispustila sam kolače. Kako ti treba, ti si kriva. Puh, izgleda da je palo u mleko. Dakle, nema ništa strašno. Vivian, vreme je da naučimo Mary da se ponaša prema prijateljima. Šta to radite? Stanite! Zbog vas sam sva mokra.